Zajedno slavimo ljubav na Radiju M. Do Dana zaljubljenih je ostalo još samo 7 dana, a povodom našeg projekta Zajedno slavimo ljubav danas razgovaramo sa popularnom mladom breskvicom pravim imenom Anđela Ignjatović, koja je u veoma kratkom vremenu postala jedna od najtraženijih imena na Balkanu i čije pjesme imaju veliki broj pregleda. Iako promukla i umorna od velikog broja nastupa, sa breskvicom smo na vezi i interesuje nas šta je to ljubav za breskvicu. Pa, ljubav je ovako ukratko za mene poverenje, poštovanje pre svega i onako podržavanje u apsolutno svim stvarima. Dakle, maksimalna posvećenost od strane partnera, a reci nam šta je to za tebe najljepši poklon i možda da nam navedeš neki svoj najdraži koji si dobila. Pa najljepši poklon, po mom mišljenju, koji sam ja recimo to dobila, jeste kuca. Tako da, mislim, za mene, za bilo koji događaj, najljepši poklon bilo koja životinja. Ja bi bila najsrećnija da za svaki poklon dobijem neku životinju. Ali eto, generalno, ako gledam neke poklone koje sam ja dobijala, to bi bila kuca definitivno. Možemo te već zamisliti za par godina sa čitavim zoološkim vrtom koji si dobila u poklonima. A šta je to po tebi najbitnije u ljubavi između partnera? Pa najbitnije između partnera u ljubavi, kao što sam rekla, to poštovanje i međusobno poverenje. Smatram da poverenje najbitnija stvar generalno u svakom odnosu, ne samo između partnera, nego i prijatelja, porodice. Tako da to da kažemo da je poverenje. A koji je to najoriginalniji ulet koji si imala do sada? Generalno nemam nikakve ulete i to, jer prosto ja ne ostavljam mesta za tako nešto s obzirom da sam zauzeta. Sa svojim momkom sam se upoznala na neki drugi način, tako da nije bilo nekih uleta, ali kao negde ono što sam slučajno videla možda na Instagramu je hoćemo na sok od breskve. Pa nije ni to loše. Mi se nadamo da ćemo te mi onda uskoro moći ugostiti u našem studiju Radija M sa nekim sokićem od breskve, a do tada ti šaljemo velike pozdrave od čitave ekipe. Šaljem jedan veliki pozdrav za Radio M, sve slušalce Radio M-a i naravno za čitavu Bosnu i Hercegovinu. Ljubim vas puno.